Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović je izjavila da su strateški interesi vlade razvoj i ulaganje u železnički saobraćaj i unapređenje bezbednosti saobraćaja. Mihajlović je na IPA samitu potpisala deklaraciju o bezbednosnoj kulturi Evropske železnice sa menadžerom projekta iz Evropske agencije za železnicu Peterom Mimom i vršiocem dužnosti direktora Direkcije za železnice Lazarom Mosurovićem. Ona je tom prilikom istakla da je naša zemlja u prethodnih nekoliko godina uradila mnogo, od restrukturiranja železničkih preduzeća do investiranja u železnicu. Nije bilo jednostavno pokrenuti taj točak, a sada mi se nekako čini da ga nikada nećemo ni zaustaviti, nego da ćemo prosto nastaviti sve ovo da radimo, a samim tim kapa nad svim ovim što smo radili jeste upravo bezbednost u železničkom transportu. Mi danas imamo jednu ozbiljnu direkciju, Direkciju za železnički prevoz, koju očekujem naravno mnogo više u oblasti, odnosno u pomoći da bezbednost u železničkom transportu bude na višem nivou. Ono što ja mogu da obećam kao resorna ministarka, to je da ćemo se truditi da sve nedorečenosti koje imamo možda u određenim zakonima ili podzakonskim aktima, a tiču se ove oblasti, popravimo. Takođe, ono što mogu da obećam, to je da ćemo imati sve one pruge koje rekonstruišemo na projektovane brzine kao moderne pruge, nove pruge, brze pruge na kojima već sada radimo i verujem da u tom smislu će biti mnogo manje situacija koje neće biti bezbedne situacije. Naravno, podaci i poređenje bezbednosti u železničkom transportu Srbije i proseka Evropske unije idu negde u korist Srbiji, ali smo mi, da budemo potpuno iskreni, svesni koliko malo se ulagalo kod nas i koliko malo se železnički transport koristi u odnosu na potencijal koji mi imamo. Potpredsednica vlade je istakla da Srbija treba da iskoristi svoj potencijal i da železnicu vrati na mapu evropskih železnica, baš kao što smo postali nezaobilazna ruta između istoka i zapada u drumskom saobraćaju. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sam Fabrici, je rekao da Unija pridaje veliki značaj bezbednosti i povezivanju i čestitao je vladi Srbije i Evropskoj agenciji za železnice na potpisivanju deklaracije o bezbednosnoj kulturi. On je naveo da je povezivanje suštinski važan element za bezbednost u saobraćaju i objasnio da železnice predstavljaju zeleniji način transporta i doprinose bezbednosti i efikasnosti saobraćaja.